Jelena Pešić pretrpela je od Zorice Marković brutalne uvrede, koja je iznela kako je Jelena ušla u zadrugu preko kreveta. Znaš šta si ti za mene, jedna obična seljanka iz Ralje, koja je došla u Beograd preko P. Jelsić se pušila K, tako ljudi pričaju. Došla na neki visoki nivo, došla do realitija i sada se kurči ovde. Prodaje muda za bubrege. Ajde ćao, rekla je Zorica Jeleni pa dodala. Nastavi da pušiš K, nastavi da širiš noge. Jesi zgodna li si oronula? Za gajbu piva i za boks cigareta može da te j i moj deda.